Ajde, ajde. Bebo, Bebo, vidi. Bebe. Ne smem baciti u vodu, jeba, to će skoro se zategnu. Ne, gdje su vodu? To ne. Nemoj pasati u vodu. Ajde, ove ogriske od jabuka. Gde si? Evo tu ruku. Tako da piše onaj krug. Evo. Dođi. Dođi. Dođi, budalo, jedna vlasa. Tu je pesak. Ajde. Ajde, skači.